Još Nikola, još! Bravo Mihajlo, no, napred Đuriću. Evo je, pusti je i trči. Pusti je Mihajlo, driblaj spolje. Ajde još! Đuriću, napadne ga u laptu bre! Gleda loptu, četiri roj! Tako! Korner, ajde nazad Đuriću da skočiš. Petre, stan između njih dvojice, šta ćeš tu pored njega? Petre, između ove dvojice ovde. Još Davide, ti! Još! Jače Nikola! Ajmo, jako! Gurni je Petru! Idi u gol, sam! Bravo! Bravo Kerečki, bravo Davide. Bravo Petre. Evo ti je lopta. Evo ti je lopta. Evo ti je lopta. Nazad Đuriću, nazad ti Đuriću. Sad skoči. Da, još tvoje. Kojić. Dupla, dobro. Dupla. Može. Idi, nosi, odmah na drugu. Niće pone, niće odigra. Neće, švisto. Luka, beži na svoje mesto, Luka. Luka, desno, Luka. Luka! Luka! Pa nazad! Jače! Beži Kerečki, beži Kerečki! Gazi u gol, Kerečki! Gazi u gol! Ovo je koliko mu treba da uzme lopu. Evo ti Kerečki, evo ti Kerečki. Dođi jedan, pet... Vidikera, vidikera. Da, Račiću! Uli mi Trojevo, nema preoriga, samo da da gobra i srlja napred. Lek, lek pas, lego pas. Samo im pravi, samo ti njima Mihajlo pravi šanse, Mihajlo. Skoči! Ajmo Đorić, šta si stao bre? Još, Davide! Još, Davide, tvoja! Bravo, Davide, tako je, ne možeš da prođe. Kirečki, ostani tu. Neće njemu odigrati. Đuriću, njemu jedino može da odigra, Kirečki iza. Ajmo Mihajlo, evo ga Kirečki, nosi je u go, pravo u go nosi. U go, daj go sam! Petar u prostor! Go! Mihajlo, jo. Dobro, Petre! Kerečki prati, Luka! To je Kerovnika, Kerečki. Šta radiš ti, Luka? Nema, pojma šta radi. Dribla, šta mu u odbran, jej! Kade, ajmo da raširimo, sine! Pa nismo u baloni! Kade? Kerečki! Ovdje, još malo na stranu. Isto! Evo ti je! Sio ti ovo, sio ti sa peta trčanje, sio ti ovo! Ne spremam toka. Evo ga vidi. Tvoje Raciću. Još. Stefane. Dobro Raciću. Mihajlo. Još.
izašla, ej, ej! Izašla, izašla tamo, ej! Nešo! Ako izađe, red stani, recite da je izašla! Kajo, jako na Petra! Sad ćeš tu Kojiću pored Kaje, bre, sine! Izaći, bre! Jače, Petre! To je sve slabo! Evo ga Mihajlo, pogledaj Mihajlo! Ovo je ti Mihajlo! Bravo Kajo! Bravo Kajo! Probaj iz ruke na kere... Kerečko, Kajo! Bravo Kojić, i na lopu! Đurići, šta radi? Ti Đurići! Ajmo Kerečko! Ajde Kerečko! Jako! Evo je! Stižiš Kerečko! Niđo, ti nazad, ti nazad, Niđo! Bravo! Ajde, bre, nemoj da mi ostaje! Pacao sam tako, bre! Ne! Ivo si meni... Beži Niđo na mesto! Evo se ovo, Niđo, tu baca! Šta ti bre? Čuvaj ga! Puti je, puti je! Bravo! Dobri lopte izvedi na Petra. Zaustavi je na kere, dubinu na Petra. Petre! Faul ti je bre, ruku nogom izvodiš bre! Petre! Udio širinu, po liniji vodi. Odlično, odlično! Evo ti je! Evo ti! U ruke! Dobro, stvarno, dobro, ti sedi kere. Mihajlo, idu skočit ti, gledaj koliki ste bre! Suzite vas dvojica, alo Đuriću, priđi tamo raci. I priđite još napred, još napred. Ako se odbije da naletite da šutnete. Joj, digni je, raz tih kerečki. Mihajlo, ti nazad. Koja Đuriću? Mira, Đor. Bravo. Sam si. Iđi priko, a neko stoji. Igraj, igraj, igraj. Nije bre, sad ti pišu kod njega, bre, trči na lopu. Bravo, Davide. Ajde, pas, pas, koji ide. Može, koji. Pa, evo ti reći, rupa, rupa. Tako je, ajmo, opaj, evo ga Petra. Ajmo, presi, Petre. Bravo, momci. Idi, Kerečki, pred gol, Kerečki. Idi, bli. Pa, tiši. E, dok vam poskoči tri puta, sida. Kad je gure, pa dok poskoči tri, četiri puta. Evo igrača. Jo, napravi dribbling, napravi prostor i onda poskače. Digni loptu, Lukao! Uzmi zalet! Tvoja, Nešo! Da li je moguće i kontru nam napravi čoveče? Nazad, nazad, Nešo, nazad, Nešo! Tako je, Ratiću, dobro. Nazad, Kerečki! Gledaj kak je što bilo, iz kog on položaja napada igrača, pa ja sam odušao. Svi iz kog položaja napada igrača. Još, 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 Luka! Jao, jače, Luka! Vidite loptu po visini, bre. Gledaj, gledaj kak je protiv. Evo ti sad, daj si. Nosi je, nosi je, nosi je napred. Stigo si i nosi. Sad čekaj ga i dribljaj, čekaj ga sad. Aj, ti se svađaš loptom, Mihajlo. Bilo je, pobjede trči, ne gleda loptu, samo da ovi biga. Bravo, Petre, bravo, Petre, tu je unutra, ide raz. Završi. Bravo. Tako je, ne. Bravo. Kerečki. Ti možeš ovde da ne upraviš s njima kao. Dođi van. Dođi van. Ti ne znaš kao mnogo vodiš loptu. Ti udaraš jednom i drugom. Jednom i drugom. Napadni ga direkt. Kad ti dođe, samo je gurni. Pored njega, kad ti dođe na korak, gurni i protrči ga. Ajde, pa, brže, širi, sa širi, Uroše! Ti skoči, Đuriću, do kraja, Đuriću! Pusti, Liza! Što stalješ, Đuriću? Postavi ti nogu, da te udari. Ajmo, pas, ajmo, Kerečki! Daj mu lop! Tako je, dubinu! Nosi je, nosi je, nosi je, prati Luka! Druga! Ne, pa ne može! Svaki put u blok moraju da budu. To je nešto nevjerovatno. Kerečki, ajde da prebacimo samo prvu šatiju, da ih ne pravimo kod. Ajde ti bio lakše, izadi sve ruke, da mi pokupi lopta u ropi, bre. Samo ti lepo na vrhu neki, da ti ne bude veliko trasi. Radi tu kod. Još i burni se na trasi, nema vezi. Dobro, vati oni ušiški, još i u tabla, znaš, da uđe do pola, da mora da kosi travu. Uvuki, trči! Pa još, još! Bravo, Mijačiću! Dobro, dobro, Petre, ajde, dalje. Do kraja, Nešo! Udaraj!
Ako vidiš da te preskače, okrećeš se i trčiš nazad. Luka, idi desno, Luka! Izađi, Đuriću, odmah ovde. Stani ispred njega, stani ispred njega. Lošije! Moraš ga napasti, uzimaš. Uzimaš, evo ga Petar. Može i to. Petar, u prostor, Moje, tebi da broj. Kad ćeš da skineš tu desetku na poluvremenu, jesi te čuo? Dobro. E, si uzao desetku da nosiš. Kajo, može ra... Neša, Kajo! Neša, odmah! Ajmo, ponesi je Neša. Odvoj se ti mi Kajo. Tako je, Rizu, hoj! Evo, primije, ja ću napred. Ja ću gola, slomi ga sad, slomi ga. Tako, pa, gazi. I onda umesto levom nogom da nastavi, on ide desnom nogom da je vodi. Neverovatno nešto je. Još nešto! E, onaj, dve noge mi vodi u slop. Nazad, nazad, Mihajlo! Ajmo, Mihajlo, ajmo! Napadi! Kako ti čio pregađa, svi kako se čara. Pas! Napred! Evo ti je Petre! Druga! Znači ti rački! Kroz duplu izađite Petre! Petre, špet, dođi Luka! Ti Đuriću, ti Đuriću, prži si! Moraj lavu, tako nisi siguran. Joj, pogled, pogled da je vrati. Tako, u sredinu je vrati, u sredinu. Vrati je u sredinu, tu gde je najopasnije. Nosi! Petre! Petre! Bravo, Petre! Bravo, Petre! Dobro, dobro, Raciću, dobro, Petre! Bravo, Petre! Jednostavnije da igraš, Petre! Halo, vratite malo, ili se vi napadači vratite. Vratite se, Petre. Još nazad, sva trojica, Luka. Nazad. Napadi dole. Ti, Petre, pa Petre, ti njih napadaš, nemoj neke rečke, vidi sad ovde rupa. Petre, nemoj da se trošiš mnogo. Petre, beži napred, beži ti napred. Tako da je žez. Dalje kontakta, jednostavnije rešavaj. Ajmo ti se rečki dođi. Tvoje, to je tvoj igrač, Kerečki. Kaj u ruke? Kerečki, ne napadaš ti štopera, njih Petar napada, ti imaš svog igrača. Mnogo je to informacija sve odjednog za njih sad. Da, ne mogu ni to. Ima veze, lako. Imaju vremena, dva meseca, neće da kapiraju. Ajmo, jako, Nešo! Evo, Kajo! Kerečki, odmah Kerečki! Kerečki, širina! Ne, Kajo, to nije širina, Kajo! Još Kerečki! Bravo, Kerečki! Ajde ti broj 10, vidiš šta ćeš ti da napraviš! Znači što ćeš tu desetku odmah! Koje, Đuriću, još Đuriću, još Đuriću! Ajde! Ne daj! Bravo, Nikola! Pa nemoj u sredinu, Đuriću! Đuriću! Pa na stranu, nemoj u sredinu, non stop! Prestani bre, u sredinu da šuti u ovu klaptu! Đurić, Kajo! Još
Pirike, reči, dođi nam. Šta ti rekao sad? Tako, ajde, dobro. Trči, fizič. Dobro, dobro, Đuri. Bolje to nego tamo da si šutno. Nazad ti rečki, evo ga ovde igraj. To ne stači na loptu više, bre. Bravo, Davide. Bravo, Davide. Bravo! Evo je, Petre. Odlična lopta. Evo, ajde Luka. Ajde Luka. Ajde Luka. Dajde, ne očekuje. Da. On uopće ne očekuje loptu, koji što se gura. I misli da napade loptu. Ole, uvati ga rukama, tako je. Još. Brže. Ajmo, ajmo dalje, ajmo dalje. Prenes. Tako je, Rizko. Prenes. Ajmo, ić samo veće. Na pamet, Petre. Stavci. Gazi ga. On ima prednost i dođe do lopte i stane. Sijel ti ovo sad. Na loptu, Đurić. Ajmo ti. Tako je, Đurić. Jesi ti, Đurić. Sijel ti, Đurić. Ajmo, Luka. Đuriću. Sasvim ti priču malo pre ovo. Vrati se malo, Petre. Jeli, Đuriću. Ideš do kraja, nemoj da stane. Ispred njega si i ti staneš. Znači, Luka. Luka. Još, još, još! Vega, ovaj, Vega, nijedan duel ne može dobiti. Vega broj 10. Vega, nijedan duel, ali nijedan. Ali nijedan. Ovo je Mihajlo, vrati se, Mihajlo. Samo čučara onako bez veze po terenu. Ovo je ono, pogledaj ti ovoga čoveče, pogledaj ti ovoga šta radi. Pogledaj ga šta radi. Pogledaj ga šta radi. Pogledaj šta radi ovaj bre, Mihajlo. Primi je, odmah, odmah! Op, ne može on, dobro, ne dobro, može. Dobro, ajde, nema veze. Ne može svaki put ni da prođe, Kereč, ajde, nema veze, dalje. Ajmo, Kajo, spusti lopu. Ajmo, Đurić, ajmo, Đurić. Đurić, Kereč, ne sad, ne sad. Širiti. Kerečki, Kerečki! Ovdje naše broja desica. Da sam i pio, Neso, pa nudi se na igru, Neso. Nos, nos, širina, Kerečki. Druga! Kako je, još, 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 do kraja! Penalio, da dobro. A do kraja ti, Raciću! Bole ti njega, bole ti šta on radi. Raciću! Da li je ovo moguće uopšte? Raciću, ideš sa njim do kraja! Nema tu vraćanja na svoje mesto. Ja ti možeš da shvatiš da pas ide s polja, ej! Mi imamo loptu, dođeš i raširiš. Kad oni imaju, onda skupim. Da. Racić! Racić! Nosi je napred! Nosi je napred! Još! Druga! Pogled! Pogled! Sijel ti sad ovo? Još, Petre! Ovo je dribling! Bravo! Završi! Mirno! Bravo, Petre! O, pa mirno, Petre! Mirno! Dobro, dobro sve, Petre! Samo da pogodimo go! Bravo, Petre! Petre, mogu si još jedan korak da napravi? Da nam misliš ono tu? Ajde, ajde, dobro, ajde! Ej! Nemaš ovo! Duga gore! Evo je! Evo je! Pa! Da sam Zatković! Petre, jednostavnije smo rekli, Petre! Bravo, Pantelić! Bravo, Sine! Pa! Evo je, ja sam odrugao! Ne boj se, Viko! No, sam! Probaj druga! Pa! Druga, Kerečki! Sam u noge! Evo ti namesti je! Ajde, daj go! Tako je, bravo! Bravo! Bravo Nešo, bravo Nešo! To je sporo opet bilo, to je sporo Kerečki. Šta misliš? Treba, pošto ti je zrapa, će biti zašto biti da ovdje posliš sigurno. Znaš više iz terena, možda. Kako je ovaj bolji nego onaj tamo? Četiri. Pa daj bre, imaš drugu nogu bre, ti Zlatkoviću! Dođi Kerečki, dođi, ajmo, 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 dođi dobro, ajde, još tu levo. Udari jako loptu, ti Zlatkoviću, sine! Gledaj jaču, gledaj jaču, evo ti jaču. Odloži, on opet napravi. Bacu, sine, to sam ti pričao, breba, šuti, ajde. Ega. A si ga dao, nemam reći. Rijeko! Ovo vreme, a? Jeste gledali? Sviraj, sviraj. Dobar! Dođi vamo! Dođi! Dođi vamo!